Mladen Maksić kad je bio i kad smo bili u OKH Beogradu i sad on je čovjek koji je studirao, doktor. I on je jedini, jedan od retkih koji je završio medicinu i igrao. Krenuli smo zajedno, on je 67. ili 8. 68. ja mislim. I zatekao sam ga već u prvom timu. I sad menjam, ono, prva sezona je prva B liga, ulazimo u A ligu i sezona 92-93. Mi pobeđujemo neku utakmicu i kaže, a onda su, kaže, ušli, kaže, mladi igrači, predvođeni Mladenom Maksićem. I mi smo pobedili nekoga, ne znam gde. Sledeća utakmica pobeđuje, imali smo jedno šest u nizu. Sledeća utakmica kaže, a onda kaže na teren izlazi iskusni Maksić. I bojali smo se ove treće. Da, šta li da ne sad? Bude veteran da Maksić, da. To je to. Tako da vrlo brzo se prestaje da budeš mlad, pošto su to je kategorija koju različite generacije drugačije doživljavaju.